Dakle, babin zub ili stoji preko noći ili malo stoji ovako u vodi, palimo grejno telo, to je plin, i pustimo da se kuva. Sačekat ćemo da voda počne da zuji, tada isključimo, tada je 90 stepeni, i onda ostavimo još 10-15 minuta i čaj pijemo u malim gutljima ceo dan. Znači, varijanta A, varijanta B, čučavac. Ako si na čučavac, nema šuljeve, opšte je poznato da su se pojavili šuljevi kad su se pojavile WC šolje. Varijanta A i varijanta B, hoćeš šuljeve, nećeš šuljeve. Dakle, čaj nije nekog ukusa, malo je bljak, ima neki onako miris, nije ni gorak, ali povećava mišićnu masu, odličan je za hemoroide ili protiv njih. Babin zub. Pošto ja ne mogu sve da stignem, imam mog drugara Tea i on pravi ovakve kreme. Ovo je krema za šuljeve. Dakle, pored čaja treba da se koristi krema, a tu su i tinkture za stomak. Dakle, mora se srediti stomak, mora se promeniti način ishrane i tinktura jedna, druga, malo duže žvaćeš, piješ čaj i nemaš problema.